Ćao svima ljudi, dobrodošli u naš novi video. Ovo je video 24 časa u plavoj boji. Inače, Valentina i ja smo sinoć bile na žurci na pena party, tako smo umorne, ne izlazi nam se iz sa ovog plavog dušeka i sa ove plave posteljine. A evo i da vam pokažem plavu majicu i plavi shorts. Šta, Valentina, ti imaš plavo? Ja imam plavu haljinu sa leptirićima u plavoj boji i ovu plavu narukvicu. E, dobro, ja imam evo plavu tetovažu. Da vam pokažem, nadam se da vidite, pošto ja ne volim ni narukvice, ni džiđa biđa ostale, tako da sam se ja istetovirala, ali neću više. Ostavite obavezno do kraja ovog videa da vidite šta ćemo Valentina i ja raditi sve u plavoj boji. I evo, sad smo se smestili u jednu poslastičarnicu, ali nisu imali sladoled u plavoj boji, pa je Valentina uzela... Zeleni. U zelenoj, ali smo zato kupile dva popita u plavoj boji, jedan meni, jedan Valentini. Evo, Valentina se već igra, ja ću pre tebe. Vidimo ko je brži. Ko je brži? Malo sam atora za ovo, Valentina je pobedila. Bravo, Valentina. I uzela sam plavu rosu vodu u plavoj boji, evo za mokucu, i Pepsi plavi. Nadam se da vam je to okej. Imam i Pepsi. Sad izvinite zbog sladoleda, ali stvarno ovdje nemaju plavoj boji, a nedelja je uglavnom ništa ni ne radi. Ajde, sad idemo u radnju i da nakupujemo nešto u plavoj boji, hoćemo? Ajde. Evo ljudi, pogledajte, i nebo je iza nas i plave je boje. Valentina i ja se nalazimo ispred jednog marketa i imamo plave maske. Gdje je tvoja? Evo, ja sam stavila. Sad ćemo da ih stavimo na lica i da uđemo i da kupimo sve u plavoj boji. Kakve smo, a? Kome lepše stoji maska, meni ili Valentini? Ej, pogledajte ovu kremu u plavoj boji. Lijepo miriši. Da, baš lijepo miriši. Možda vam nisam rekla, mi imamo baku, njena cijela kuća je u plavoj boji i ona jako voli da koristi omekšivač Kukolino koji je u plavoj boji. Valentina, ubaci ga. Tamo ćemo otići da joj odnesemo. Ajde još nešto da joj kupimo. Miri u plavoj boji. Malo ćemo onda da pošpricimo. Juj, kako lijepo miriši. Valentina, kako miriši. Juj, što je dobar. Ajde da ga kupimo, da ga damo baki. Hoćemo. Valentinice, vidi šta sam pronašla, šampon za kosu. Ajde, otvori, vidi, ako lijepo miriši, uzimamo ga. Lijep je. Ajde, e, evo je Nivea krema. Ja inače jako volim kremu Niveu, zato što ne volim da mi je suva koža, a ona je malo masnija i skroz mi odgovara. Jeli ti voliš Niveu kremu? Da. Evo, ja ću jednu da ubacim. E, vidi, pasta za zube. Ljudi, deco, svi treba naravno da perete zube i da volite da perete zube. Ja ih perem dva puta dnevno. Ja ne volim, ali... Valentina ne voli i ne voli zubara, tako da ubacit ću i ovu pastu u plavoj boji. Šta si našla? Vidi. Pa jeste, taj prašak u plavoj boji, ali jako mi je teško to sad da nosim. Ja ću uzeti jedan sapun u plavoj boji. Naravno, Nivea. Žene, pogledajte ovo, maske za lice, imate u plavoj i rozoj boji. Jako je dobro, skuvate sebi kaficu i stavite jedan peeling preko cijelog lica i uživate pola sata. Lice će vam biti mnogo nežnije i lepše. Ćemo uzeti? I meni jedno. Ajde, tebi jedno. Vlažne maramice u plavoj boji. Valentina i ja uvek imamo vlažne maramice u torbi. Nadam se da ih imate i vi. Kad dođe leto i vrućine, ja ovako volim da svaki dan pojedem po jedan voćni jogurt da se osvežim. Šećer. Šećer inače nikako nije zdrav, ali ja ga koristim samo u kafi. Stavim jednu kašikicu šećera, tako da ga moram kupiti, pogotovo zato što je u plavoj boji. Pošto moj tata voli da pije kafu, kupit ćemo kafu u plavoj boji. Šta si našla? U plavoj boji, a to je nešto smrdi. Ljudi, ovaj čips jako smrdi. Si ga ubacila? Evo ti još jedan. Ajde. Pa drugari, došli smo i kod slatkiša. Šta vi volite da jedete slatko? Ja najviše volim da se zasladim sa jednim marshmallowom, ali uzmem ga samo jedan dnevno.
Šta si ti uzela? Marshmallow. Isto, pa i ja sam. Ajde, ubaci. Moj tata jako voli da pije pivo, plav. Tako da, pošto je u plavoj boji, morat ću da mu kupim. Evo, vidjeli ste šta smo sve nakupovali, aj Valentina, idemo sad kod bake da joj ovo sve predamo. Ja mislim da će ona biti šokirana kad vidi da je sve u plavoj boji. Da vidimo šta naša baka ima da nam ponudi u plavoj boji. Ajmo. Evo, drugari, stigli smo kod naše bake. Ćao, bako! Pa ovdje je mračna atmosfera. Ovo je naša baka. Ćao. Pa bako, ti si isto u plavoj boji. Pa moram, ovo, ćao, YouTuberka. Nadam se da ste razumeli. Ona je mene rodila, a ja sam nju rodila. I sve tri smo u plavoj boji. Bako, svaka ti čas, sve si lijepo spremila. Ja ne znam od čega pre da krenem. Evo, krenut ću od ovog stola. Ova dekoracija ovdje. Ova činija je u plavoj boji, kao i ovaj divan peškirić. A vidim i stolice su u plavoj boji. Evo, pogledajte. Pa čak i ovaj tepih. Ne mogu da verujem. A šta imamo ovdje? Imamo ove plave makaze. Mama, ko je ovo stavio? Majke, ti to čale stavio, jel garant? Da, njemu trebaju makaze. Dobro, jel ovo bako tvoj telefon? Imamo telefon u plavoj boji. Da vidimo ovu, kakva je ovo kesa? Ja, ovo je nova kesa za usisivač, jel tako? Da, moramo dobro, pogledajte ove prelepe zavese koje su potpuno u plavoj boji. Podsjećaju kao one na špagete. I također imamo i na drugoj strani te zavese. E, sad vidite, jao, pogledajte ovi peškirići, šta je ovo, kakva je ovo dekoracija, kao u hotelu. Ajde mi malo ovako ovdje da legnemo, da se mi odmorimo u ovoj plavoj boji. Uživajte. Da malo uživamo. O, da vidimo što ovdje imamo. Jao, što je ovo lepa šoljica, pogledajte. Jao, bako, pa ti si zaista sve pripremila u plavoj boji. A ovaj poklon sa ovom plavom mašnicom i unutra, da ovaj poklon nije za nas, bako. Jel za nas? Jeste! Ništa, onda mi ovaj poklon nosimo kući. Hoćemo, Valentina? Da. Baš mi se sviđa. I da vidimo šta je ovo. Right u plavoj boji protiv komaraca. Ajde odmah malo da prsnemo. Opa! Da nas ne napadnu komarci. E, bako, hvala ti pošto si ti nama ovako spremila kuću potpuno sve u plavoj boji. Evo čak i da pokažem ovaj kalendar koji je isto u plavoj boji, tako da baka zna koji je mjesec. Bravo, bako, avgust. Potrebila si. Evo, bako, mi smo za tebe doneli poklone. Izvoli. Možeš da otvoriš i zanima nas tvoja reakcija. E, bako, možeš da počneš da otvaraš. Izvoli. Evo, šta ovdje ima puna kesa. A, u, kako ste znali da mi baš, da baš nemam. Nemaš miris? Baš posljednji jutros. Ali da li ti vidiš da je ono plavoj boji, bako? Oj, joj, samo plavoj. Da. Dobro, idemo dalje. Ajde, otvaraj, brže, brže. Ovo mi baš fali. Jako kolino. Šta u plavoj isto? U plavoj boji, omešiva za pranje. Dobro. Smoki. Dobro, to ti ne ideš, da ćeš Valentini. I ovo je za Valentininu drugaricu. Jedne vlažne maravice u plavoj boji. Kao mačmelo. Ovo ću da počastim isto. Dobro, Valentinu. Jedan sapun. Bože, sve u plavoj. Evo ovo isto. I šećer u plavoj. Colgate, jedna pasta za zube. Dobro. Šta još imamo? Yeah. Oh, pivo. Pivo. Pivo u plavu. To smo kupili za dedu, zato što naša baka ne pije. Naša baka je jako jedna fina žena. Bože, isto mi nestalo. Kako ste znala? To je isto za tebe. Ovo ne znam. E, ovo ti je maska za lice u plavoj boji da se osvežiš i da ti lice bude osveženo i lepo. Da, sve lepo. Šampon za kosu u plavoj boji. Kafica, ali kaficu je Valentina kupila tati. Izvoli Valentina, to je isto za Valentinu. Sol! Ebo! A, vi ste stvarno ljutili. Ja, bananica, banana mendo budemo. Bananica u plavoj boji. I jedan voćni jogurt da se osvežiš. Izvoli. Bako, da li ti se pokloni sviđaju?
Previše su dobri, previše dobri. A da li ti imaš nešto za nas u plavoj boji? Šta si nam spremila? Ja moram da idem da vidim. Ajde da pogledaš. Valentina, baka se baš oduševila sa našim poglonima i šokirala da je sve u plavoj boji. Da vidim šta će ona nama, da. Drage moje youtuberke, pošto ste vi meni svašta nakupili u plavoj boji, evo ja vama nešto da se osnežite. Sladole smo dobile, drugari u plavoj boji. Hvala ti puno, izvukla si me zbog ovog videa, zato što smo bili na sladoledu i u poslastičarnici nije bilo u plavoj boji, pa smo jeli u zelenoj, tako da evo dobile smo sladoled u plavoj boji. Hvala ti, bako. Hvala. I za kraj, drugari, evo nalazimo se u našem plavom bazenu. Ja sam obukla neki kao kupaći, ali podsjeća na plavu boju. Valentina, što se nisi presvukla u kupaći? Pa ja ću da uđem u haljini. U haljini? Ajde, baš da vidim da ćeš ući u haljini. Ja sam ušla u kupaćem. Jao, kako je hladna voda! Jo, ledena je voda, čoveče! Ju, smrzla sam se već. Ajde, uđi u haljini. Šta je sad? Hladna ti je voda. Ja sam bila stavljala masku za lice. E, ja i Valentina ćemo se sad kupati, bar ću se ja kupati za nju, ne znam. A vama, drugari, ako se svidio ovaj video, zapratite nas i bacite jedan lajkić. A do tad, čao!